kao... O tome ne treba, o tome sad, mislim, ne treba pričati, treba gledati samo briljantne stvari koje su te devojke uradile, ja kažem, treba se napravi novi film, treba detaljno neko od vas novinara i neko ko se bavi tim brojkama, da samo sve upiše, ceo taj put od 2011. šta se tu dešavalo, ko je sve tu prošao, koji su, kako je to išlo, ceo taj naš put je vrlo interesantan da se stavi na papir. I kažem, šta su one uradile i koliko su one promenile svest i o ženskoj košarci u ovoj zemlji i šta je urađeno i koliko je tu bilo rada, volje, trude, svih onih najlepših stvarno osećanja svih nas koji smo u sportu, pobeda i svega toga.